Gospodine Ćiriću, Pirotsko leto traje, a onako u punom jeku se realizuju svi programi i mogu vam reći da je Dom kulture i ove godine zaista sa jednom lepezom interesantnih projekata i programa oplemenio manifestaciju Pirotskog leta ove godine. Šta nas očekuje u narednom periodu i kako ste vi zadovoljni realizacijom, s obzirom da ste nekako potkrepili čitavu manifestaciju najvećim brojem programa? Pa dobro, mi se trudimo iz godine u godinu da tokom Pirotskog leta zaista našim sugrađanima pružimo, da kažem, maksimalni užitak. Zaista se trudimo da bude široka lepeza tih programa koje mi organizujemo. Nadam se da je tako i ove godine, kao što sami kažete. Znate da krenuli smo sa onom manifestacijom amaterisovne gradu tamo 1. i 2. jula. Sad nastavljamo, odnosno nastavili smo 26. imali smo ovaj koncert na trgu Uroša Dojčinovića i Viktorije Kulikovske. Bilo je solidno, naravno kad je u pitanju klasična muzika, tu zaista nemamo puno, da kažem, neko preterano veliko interesovanje, ali zaista je sasvim solidno kad je klasična muzika u pitanju. 29. odnosno sutra, nastavljamo dalje sa koncertima, da kažemo, u okviru Pirotskog leta, gosti je i u grupa. Mislim da ne treba posebno da predstavljamo i u grupu, zaista je grupa koja je toliko godina traji i toliko godina je na sceni da verujem da svako, čak i oni najmlađi, verovatno znaju ko je u pitanju. Koncert će biti od 21 sat na Omladinskom stadionu, cena ulaznice je još danas 400 dinara, sutra na dan koncerta je 500 dinara, tako da pozivamo naše sugrađane neka dođu da kupe kartu na vreme. Opet će na taj način uštediti 100 dinara, tako da mislim da nije loša preporuka. Koncert će početi u 21 sat, znači možemo kasniti 10-15 minuta, ne više, da ljudi ne misle da će koncert početi kasnije za jedno sat, dva, pa da zakasne maltene na koncert, tako da, znači, pozivam sve sugrađane, neka dođu na vreme, neka zauzmu mesta, verujem da će zaista biti dosta ljudi na Omladinskom stadionu, a i grupa će se svakako potruditi da odradi koncert onako kako i treba. Ono što predstoji dalje, tu je još koncerata, i ja mislim, jedna od najinteresantnijih manifestacija je svakako festival, folklorni festival. Tako je, samo nam treba vremena da stignemo do njega sa programima koje imamo. 1. avgusta kreće i mini letnji sajam knjiga. Znate da svake godine uz onaj tradicionalni zimski organizamo i mini letnji sajam knjiga. Ove godine bi trebalo da budu izlagači na 8 štanda, tu negde između Doma vojske i Doma kulture, vidjet ćemo gde ćemo da se smestimo. Cene, naravno, kao i prethodnih godina, bit će, verujem, interesantne našim sugrađanima, kao i izbor knjiga koji će izdavači i izlagači imati na svojim štandovima, tako da verujem da će i to biti jedna ovako fina manifestacija, gde će ljudi, ako ništa drugo, dok se šetaju, moći da stanu i da pogledaju i vide neki od naslova i, naravno, kupe ono što je interesantno i što je izašlo tokom ove i prethodnih godina. 3.8. je drugi koncert, veliki koncert koji je u našoj organizaciji, koncert Miroslava Ilića, takođe od 21 sat na Omladinskom stadionu. Karte se mogu takođe naći u pretprodaju od 400 dinara, na dan koncerta će biti 500 dinara i to verujem da će biti zaista jedan koncert. Miroslav Ilić, čini mi se da dosta dugo nije bio u Pirotu i zaista mi smo hteli da to bude koncert koji će se održati povodom 30 godina rada Doma kulture, međutim zbog toga što je on, nažalost, morao da ide na neku operaciju, nismo mogli da uradimo taj koncert na početku Pirotskog leta, pa smo našli sledeći slobodan termin, znači 3. avgust, Omladinski stadion od 21 sat, Miroslav Ilić. Pre toga, 3. avgusta, ovde na trgu, imat ćemo 4 dana, od 3. do 6. avgusta imat ćemo 4 dana koji su posvećeni i deci, onim najmlađima, činilo nam se i na Pirotskom letu kad smo razgovarali na organizacijonom odboru da možda nam fale malo programa za one najmlađe, tako da će ove godine Dom kulture organizovati 4 predstave. 3.8. u 19.30 sati, mi razmišljali smo se da li da bude 19.30 ili 20.30, pa evo, ipak smo se odlučili za taj termin od 19.30, nadamo se da će vreme biti onako kako treba. Znači 3.8. na trgu na Bini ispred Doma kulture Svet bajki, 4.8. Štrumfovi, 5.8. Asterix i Obelix i 6.8. je zamišljen jedan
kako su ga oni nazvali projekat karnevalu, bit će mađioničar, žongler, klovan, tako da verujem da će najmlađima zaista sve to biti interesantno. Naravno, kad sve to završimo, dolazi 7. avgust, krećemo sa Međunarodnim folklornim festivalom. Ove godine čini mi se da imamo interesantne goste iz Argentine, Letonije, Izraela, sa Kanarskih ostrava, iz Banja Luke. Naravno, naš folklorni ansambl će svakako učestvovati prve i zadnje večeri, kao što je bilo i prethodnih godina. I prve večeri ćemo imati gosti iz Toronta. U pitanju je naš ansambl koji je na turneji po Srbiji, tako da će jedne večeri ovako da nam pruže zadovoljstvo da vidimo šta rade i ti naši, i naši ljudi koji su tamo negde u Kanadi, da vidimo kako neguju tu našu tradiciju. Ove godine će Međunarodni folklorni festival biti na omladinskom stadionu, početak od 20 sati, kao što je bilo i prethodne godine, a naravno pre početka koncerta održat će se defile ulicama grada, negde od hotela Sinkom preko mosta, tu ispred Doma kulture će se zadržati malo i produžit će na omladinski stadion. Kažem, zaista verujem da će, kao i prethodnih godina, dosta Piroćanaca posetiti i ovaj festival, kako bi na kraju krajeva opravdali sve to što organizujemo i da nam pokažu, naravno, da li smo na pravom putu. Posle toga bit će, da kažem, manja pauza, sledi slava grada koju tradicionalno mi, sportski centar i grad Pirot, ne opština Pirot, još uvek je malo teže da se privacimo, da kažemo, grad Pirot. U svakom slučaju, slava grada 28. između ostalog, znači uz tu organizaciju koja ide u tim nekim prepodnevnim satima litijom ulicama našeg grada, za uveče smo planirali koncert Dine Ljubojević na trgu u 21 sat, tu na Bini ispred Doma kulture, tako da verujem da će i to biti jedan ovako interesantan koncert za naše sugrađane.